jutro. S vama je Saša Lozar, Slavko Goluža, Davida, Špiler. A sada da ćemo jedan... Popravi se malo, Davide. Da malo, da mame mimo mu. To smo već na kavi. Mame. To je sve prošlo već. Najviše glasova je daleko, daleko dobila Doris i Bodalec, Baklje, tan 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 tan, Ivanjske. Da ne budu Baklje one sa stadiona. Bengalske, ne. Idemo na refren odmah. I ne pomisli na mene. Ajmo, Slavko! Spomene! Ajmo, ajmo! Ne trudi se da znam. Šta kaže? Ne iskim sam sad. Ne raspituj se za mene. Bravo. Ajmo, ajmo Slovenac. Bravo, ajmo, Slovenac. Ajmo, Slovenac. Ajmo, ajmo. Izgorila, da. Baklja! Ivanjska! Slavko Goluža i David Špiler kod nas sat vremena. Ljudi, drugi put samo, drugi put malo u kasnim satima nas pustite ne, ovdje. Ne, ovo je bilo najbolje. Hvala vam do neba što ste jutros došli k nama. Nadam se da ćete još koji put. Evo ja se i vama zahvaljujem na pozivu. Ispričavamo se slušateljima ako nije ovaj glas bio kako je trebao. Nadam se da vam Slavko nije pokvario jutra. Nimo. Šalim se, nekad sve super. Sad ćete vidjeti ko je pokvario.